dobro jutro. Mi come? Milizia! Pokreta se kako služi gladna, a ja ne mogu jednako sam gladla, šta ću ti... Snimljio? Ja sam pritisno. Ja sam. Ajde ti topi mi ja. No bi sad predstav kad se budemo vraćati. Mi ovdje, a? Neće ni da zna ljubav. Pojačaj. Neće ni da zna. Ljubim drugoga srce ne. Snimaj krave jebola. Čekala sam, čekala. Od svega vida volela sam, volela, volela sam ga. Čekala sam, čekala srce da vida. Janija, mogli bi da stavimo sok lepo? Nemamo frižider. Nemamo frižider. To je zatvori psa. Ovdje bre, čekaj, mora i mislija da ima jedan edukativnog smisla. Ovo vam je najduži tunel u Lehtelja, most ovdje. Na Balkanu ili Evropi? Pa na Dunavu. Nije na Dunavu, bio je u Evropi, 2 km čovječe, dva i nešto. Ali ja mislim na Dunavu bre. Nije najduži, ja mislim da je bio u Evropi, ali da je sad na Balkanu najduži sam. Mislim kod, da nije ima još jedan duži. Gdje, na Dunavu? Nije Berlica. A dobro na Dunav, opet koja još neka velika ide kroz ovaj kurac? Da ima duži most. Pa možda ima, možda ima. Evo sad će Hrvati da prave od ovog do onog ostra. Pa sve što se hvala. Gledajte šta mi imamo. Pešku. Jo! Vidj njega. Ne tu da. Ranke plato. Ja mi smo gledali. Šta god ja kažem, on mora nešto da sere. A jebi ga kad nije tačno. Čupaj sad. Ali kustra mi dušu ze i prokleta ženo mlada. Opa, Tatjana. U slovima ni na jaju. Kako da te dugo boja, kako da te dugo boja. Za trenutak.
Но не там я дойма кучу на то там ТВ. Бензинска. А, убейте камион, ебате камион. Tako više. Ciciban. Ko je ovaj? Daj reću mu ja dve, tri reči, pustite nas. Daj vam soka. Čekaj. Reću mu ja dve, tri reči i bit će. Kut koji, mili moji. Reće, hvala, doviđenja, srećemo, prijatno. Amrš. Šta misliš, vojska plaća ovdje kao provinci? Značka plaća. Pa sjećam se, sam dva puta išao s čalkom iz ovoga i nešće se ne plati. Raba, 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 smješan je ovaj Rumun, gleda. Je ovo ruvak, ono bugarska, ovo je Rumunija, a? O, rip, pip, pip. Čekaj, ja ću mu reći. Dobro. Ajde, ajde, ajde. Musi ko brođe, brem li ti na... Brođe, jesam. Pa sam jedno sam malo 50. Ali odme kurac. Pljačka! E, šofer, jedna ljuta. Ej, šofer, od... nazdravi. Ajde, aj, nazdravi, prošli smo najgore. Ajde, nazdravi. Ajde, daj, daj mu da nazdravi. Nazdravi. Aj, prekr... Pa, pa, ne se... A, ja... Ne se prekrstiti. Aj, ja... E, to... Šoperska je tuga pregolema, puče guma, a rezervne nema. Gdje kuta, gdje je bolida? I idemo da snimimo ovaj... Lako, Đuro, čekaj. Snima kolegu, snima kolegu. Jebo te, BK, gledaj kola neku da nam ne mazne. Platimo plina, on ostavi auto da radi. Pa jebo sam mu ja. Belgrade, ajde. Kad te nema.
Så det är blåfåglar. Följ oss till mest för oss. Pusta sa što ti reći kraj. Da, Momci, pa gdje ste krenuli, momci? Čuo, Maruš, šta je rekla? Sve osim tece. A, kukavica ako ne sluša. Dobro. Slušajmo. Gdje je Đura ovako? Ovo je Đura nije dobro. Nije, ja ti kažem da nije. Klikni, klikni. A sada? Idem da uzem 3 komada. Kolega, za mnom 3 komada. Koliko je sad osnovna cena? 49. Snimi. Dole, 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 dole. Moraš blediti. Biti juni pa je ovako. To je sramotno da ovo je ovo. Moraš to. Thank you.
Hvala mi je da mi je smetio. Evo ga, sam poziv, sam da bi jako koji projekat imam ja i nadam se da ću toga da postoje da dobro. Tako se zove? Boris, Boris iz Parme. Boris iz Parme je ovdje sa nama. Ljudi, koji to je taj Boris iz Parme? Kad su ovdje su Boris, ti se zapao, lijepo došlo je taj. To za naše pustolovine, a? Maružić, on može za pustolovine? Beži, reko ljubo. Šta kažete, kolega? Merili. Somboru je pa u tem Somboru svega na volju, svega ima, to istina. Ima i Florida. Pije vina u tim Somboru. Mogu tri Marušića da uđe. Ovdje Pilići frustrirani kad uđu, kad Jaganci, kad Pilići utihnu. Bilo bi. Tako Pile progrize ovo. A, Kuštra, može ovo da progrize. Kuštra! Može polje napasti. Ti i tvoji Pilići podivljali. Da zato nima to ipak za Piliće, da ne progrizu oni to. Tamo. Vidi cenu. Vidi da ti odgovara cenu. Ovo je osnovni model. Zabranjeno sedenje, alo? Gde biš? Zajebao se. Vidiš da imam glupave fotelje. Zoomiraj, Đura, zoom. Thank you.
taj si mislim. E da proverimo da ima ulje. Prima, bravo. Sve to smo znači, treba. Sve je ovo dole. Ora ti giuro. Ne košta ni jedan. Brate, SLR full mi je. Kolega, i kako vam je bilo na sajmu? Smo. Kakvi su utisci sa sajma? Smo. A? Smo. Jeste možda kupili neki auto? Na planu je neki. Kedi? Za firmu, a? Neki Berlingo. Za firmu? Šta? A. E, to će biti moje. Ovo, jeli? Izvinite. Gospodine, nemoj kolega. Nemoj, sakri to. Htio sam da se pitam, a vaši utisci sajma? A, pa kako da vam kažem, sajam nije loš. Mada, ovaj... Kakve su ženske? Ženske, ništa nismo dobili. Hoće biti ovaj neki auto možda se kupi ili nešto tako? Auto, ne znam, moramo cvetin, cvetin budžet je sad klimav ova drmava ekonomska kriza. Ma da, drma u pičku materinu i... Ali vidit ćete nešto da odradite. Pa bit će neki opet Seat nešto, kako se zove onaj najnoviji ovaj sad? Kako? Excel, znaš šta. Excel, e taj, Excel. Nešto mogli bi tako malo da napredujemo. Tako, apel za cvetu, cveto Excel. Excel, dobro. Excel. Cveto Excel. A ti kuštra, okreni se vamo. Daj, odalje se ne mogu glavu da snimim. Trči. E, sad vidim glavu. Pa zakačit ćeš, sagni se. Sagni se kuštra. Zakačit ćeš. Čekaj, kolegu sa kamerom da snimimo. Ovo. Dobar si, dobar si, kuštra. Hajde, snimaj mene. Dođite. Hajde, dođi. Momče, dođi vam. Dođi. Da ti pokažem moju... O, hvala, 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 hvala. Hajde, otvori. Hajde, otvori. Pička ga mati. Kako su ga tako... Pa su ga zatavljali, pa što su ga izložili kad je tako zatavljen? Majko, a izde... Renta car. E, ovo se samo zoomira, jebem li ti život? A, pa da moraš paziti. Čačka se. Pa ne čačka čačka mička. E, jo piše ovde negde izlaza, snimamo kako izlazimo sa sajma. E, pa može se snimi. Ajde, snima izlaz. Ju, pa ovo korišćeno, sigur kako je pocepana ova. Doviđenja. Ajde. Čekaj. Stoj tu! Ja ti ne vratim
Za malo da se pobneš. Ovako, aj, stani, stani. Jel taki? Znači, to ste kupili? Tako. Samo da stignu. Ej, jebe, piso. Nismo mu čep. Za mnom spavaš, druga ti je desani. Trenutno prelazimo kroz kapije Beogradskog sajma. Završili smo našu posjetu. Blago rečeno, bacili smo 300 dinara. Jedino vredno što smo dobili sok za džabe. Iako ovaj glavanja Đura nije dobio. Evo ga, da mu zoomiramo glavu. Uš, kolika je. S kim opet pričaš, Đuro? Onda, konstantno vodi neke razgovore. S onom malom. S onom njegovom malom, tako je, tako je. Pozdravi, opet. Snimaj ovdje, snimaj. Čekaj, snimaj. Kolega. Kolega, snima. Ajde. Jovana, reci nešto. Ajde, reci nešto za dnevnik. Reci. Snimila te kamera, e. Kako je vreme u Novom Sadu, da čujemo? Šta, kod vas pada kiša? Halo. Pada kiša, jebo. Ovo mi se ne sviđa. Pada kiša. Evo ga naš zlatni vrat. Zlatni vrat. Kolega, molim vas samo da uđemo. O, izvinite kolega, pardon, pardon. Ušli smo u paklenu mašinu, puštaj cecu, kukavica! Nema cece, nemamo cece! Evo nemamo cece, sada smo sada, evo minut čutanja samo zato što nemamo cece. Minut čutanja za cecu. Ajde, tišina. Slava joj! Minut čutanja. Dobro, to je u 15 sekundi. Gle grupaciju ovu moramo snimat. Evo ga, da snimamo ovo. Vini da Vini the poo. Hi, my name is... Hi, my... Ja sam Vini poo. Dobro, značite kad bude malo normalno. We need the pool. A gdje idemo? A? Šta? Gdje idemo? Kustra! Gdje baba kaže? Gdje baba? Oh, Jesus! Štimo? Gdje idemo? Kukavica nisam... Ne, ne, ne! Šta radi? Alo, je himna! Pička ga mater! Da moram da postavim... Pandor, Pandor, gledaj se! Spušta, Pandor! Pa sme ja! Ne može nigde drugde! Pa nigde drugde! Ma ja... Ja s njom musam. Pravac, Ada Ciganlija. Joj, Ado, Ado. A nemoj snimati glupost. Joj. O, Ado Ciganlija. Ja, prati ovaj bus. Evo, kolega uključuje GPS. O. Šta GPS, kolega, molim, bacite ovdje. Daj vamo, gled GPS. Sad ćete da vidite GPS preko celog auta. E, šta je moraš ovo? Imati... Vidi fontane. Gle fontane. A, ti si glup, to ti Savsko jezero. Savsko jezero, nemoj šte ići Kuštra. E, Kuštra, nemoj. Gle, šta ti je GPS. Pa evo... ko je ovdje po Beogradu? Tu sam ja. Đura trenutno GPS otvara, evo, uključuje. Molim, obratite pažnju. Pazim, bili smo ovdje. Bili smo ovde. Tu smo bili, evo idemo ovuda. Trenutno idemo ovuda, vidite. Evo ga Savsko jezero, ovde. Tu sad smo bili. Ovde, Ada Ciganlija. E, Kuštra znači desno. Kuštra znači kolega, desno. Daj mu sa četiri. Kolega, ne, op, nemoj. Pandur. Nemoj pandur, de. Čka. E, nemoj. Idemo nekoj zabiti, evo, ne ilazimo nekog ne, čoveka. Zašto? Ne ilazimo na nekog čoveka. Jebeš na mater ako mi znamo da idemo. Ovo je samo Kuštra, bitno je da nema saobraćaja. Nalazi na onog brega, ali u džepu. Sa malo auto da udarimo sunce i jebe mali preživali smo. Kuštra! Jebo te pa! Evo, evo, ipak smo ne ilazimo na znakove života. Evo ga neki stadion. Da, ovo je, ovo je, ovo je. Ovo, ovo je, ovo je. E, da, ovo je Policijska akademija. Evo vidite poligon. Trenutno vidite... Trenutno vidite fudbalski teren tamo i poligon pandurski, izgleda smo upali u središte, evo je Ada. Evo je Ada, jebote. Koja crna Ada, jebote.
Ali vidim da pojevo je tu. Jeste, ade, ade, se ti tu negde stani. Iha, uja. E, evo je Ada. Dobar dan, gospodine, dobar dan. 10 maraka. Nema ba... Gasim. Starog 30. veka, razne sablje, bodože, mačave, stavljena ključevina.
Gracias.